Hvala. I ja sa organske hrane kod ove žene kupite subotom i nedeljom na Blok 44. Ona se žrtvuje za vas, a i vi samo da dođete, a ona i sadi i sve i vadi zemlje i nije to lako. Evo, nije lako raditi na njivi. Od njive do trpeze dugačak je put. Takve reklama mi svašta je. Evo, ovo da ne bude posle, ja bio, a nisam bio. Bio me šest, nisam pio. Naspi se, ženo, šta će ti tuga? Nasmi se! Ale, ale... se da ja na YouTube-u da malo postavim ovaj kako kaže ono da ljudi dođu da za vikend da na ovaj pijaca organske hrane. Je li tako? E ja danas je pijaca u Pulu ono vikend. Svi su tu i svi su tu kao nekada. Pijaca organske hrane, dođite na Blok 44 da kupite sve za vikend.